Milica Marković iz benda Nežni Dalibor i ovom prilikom bih želao da kažem par lepih reči o portalu Crna Ovca. Danas, kada živimo jednu distopiju kakvu ni Orwell ni Huxley nisu mogli da do kraja osmisle, portal Black Sheep predstavlja jednu vrstu utočišta za sve koji traže malo drugačiji i ozbiljniji sadržaj od onog koji nalazimo na društvenim mrežama i u medijima, odakle su umetnost i kultura maltene proterani ili sabijeni u ćoškove. Ono što je jako važno, što sam primetio, je da ljudi koji stoje iza ovog portala uspevaju da ozbiljnu umetnost sa lakoćom predstave kao nešto pitko, nešto privlačno i nešto što je cool, kako su govorili mladi, možda još uvek tako govore. Sve u svemu jedno lepo mesto za sve nas crne ovce, neka nam bude tu i neka raste.